Generalno o školi, upravo smo čuli eminentnog stručnjaka doktora Hadži Đokića. Škola je posle dugo godina ponovo oživela i na moje zadovoljstvo i zadovoljstvo svih kolega sve je proteklo u izvanrednom ambijentu uz prvo odličnu organizaciju zahvaljujući domaćinu, a pre svega doktoru Goranu Petroviću, koji je i moj lični prijatelj i kolega i jako dobar urolog, uz pomoć svojih saradnika i ostalih domaćina, uključujući gradonačelnika i mnoge druge kompanije Tigar, zatim naše ostale sponzore, farmaceutske kuće. Mi smo uspeli da nivo organizacije dovedemo do veoma respektabilnog nivoa i da ovaj sastanak liči na sastanke koji su praktično sve više i više popularni, a to su sastanci gde se primenjuju operacije uživo, znači živa hirurgija, direktna komunikacija gledalaca sa operacionom salom, sa operatorima i tako dalje, zatim edukativna predavanja u toku samih operacija, komentari, pitanja i tako dalje. Zatim, gledali smo nekoliko interesantnih operacija danas, a to je operacija penisa, iskrivljenja penisa i implantacije penilne proteze. To je najaktuelnija operacija praktično koja se danas primenjuje u oblasti genitalne hirurgije, koju možete videti na svetskim sastancima, na evropskim sastancima, to smo imali prilike da vidimo danas. Zatim, izvanredne operacije uretre, muške, koje su takođe urađene po principima onim koji se primenjuju danas na najboljim mestima u svetu i u stvari mi se polako vraćamo, da kažem, u taj naučni život time što smo, evo, upravo postali jedan referentni centar za tu vrstu hirurgije ovde u Pirotu. Uzeli ste mi pitanje, da li smo izašli iz srpskih, balkanskih okvira? Mi smo, što se tiče nauke i naše, recimo, naučne produkcije... Mi smo tamo. Mi smo već tamo. Druga stvar je ono što nama manjka, to je uvek organizacija, da te potencijale koje imamo stavimo, da kažem, pod jedan isti krov, da se zna ko šta radi, da imamo neke, da oblikujemo svoje ideje onako na dobrobit naših pacijenata. Moram da kažem da je tema bila uretra i penis, da smo mi pre dve godine, akademik Hadži Đokić, profesor Austoni i ja, kao glavni urednici, izdali knjigu koja se zove Muška seksualna funkcija i poremećaj sa 45 saradnika, od čega je bilo 28 domaćih i 17 stranaca. Jel takvih slučajeva ima dosta, to je zabrinjavajuće? Izvinite, pa mislite obolelih? Da. Pa da, da, pa tu postoji epidemiologija koja je opšte poznata, dostupna da se vidi putem interneta i na razne druge načine. U našoj zemlji je otprilike prosečno onako što se tiče prevalencije, incidencije, obolevanja od erektilne disfunkcije, ali to je neka druga tema. Što se tiče hirurgije, ta hirurgija koja je opisana u knjizi je zaista najsavremenija, najmodernija hirurgija koja je danas dostupna, koja se radi i kod nas. Prema tome, našim pacijentima je dostupno sve ono što postoji u oblasti hirurgije penisa i uretre, sve ono što postoji u svetu dostupno je u našoj zemlji. Pirot, Pirotska bolnica, bili su počastovani vašim dolaskom, učešćem svih vas koji ste eminentni stručnjaci. Ja bih se još jednom u ime našeg urološkog društva, Srpskog urološkog društva i predsedništva i predsednika profesora Džamića iz Beograda i akademika Hadži Đokića i svih ostalih zahvalio domaćinima, jer oni imaju izvanredne uslove za organizaciju ovakvih sastanaka, pre svega materijalno-tehničke uslove, dobru bolnicu, zatim oni imaju znanje dovoljno da prave takve sastanke, zatim znanje da izvrše odabir pacijenata, to je takođe jako bitno. Znate šta, u najeminentnijim ustanovama, recimo u Hamburgu je često ovakva škola, u poznatoj klinici Eppendorf, i tamo se desi da
pacijent, recimo, kog su planirali za operaciju, jednostavno bude skinut s programa zato što se nešto desilo, ne znam, nisu mu dobre analize i tako dalje, oni skinu pacijenta. Znači, na najeminentnijim mestima u svetu je to moguće. A to se ovde retko dešavalo ranije i mislim da se desilo se sad samo s jednim pacijentom da nije mogao da bude doveden u operabilno stanje, što nije ništa posebno strašno, on će možda za 15 ili 20 dana biti operisan u Nišu ili u Beogradu, znači pacijent će biti rešen, ali nije mogao biti operisan ovde, onda kad smo planirali. Međutim, imali smo toliko mnogo operacija i predavanja da to nije uopšte ugrozilo rad ove škole. Rekao sam odabir pacijenata i takođe veoma dobro smišljen taj van nastavni program gde smo imali lepo druženje i sinoć i danas i mislim da je toliko bilo masovno, skoro 200 ljudi, da je to jedan veliki razlog da se ova škola ponovo drži naredne godine i naredne godine i tako dalje, da bude tradicionalna. I još jednom bih spomenuo našeg pokojnog prijatelja doktora Miroljuba Vasića, koji je bio praktično inicijator ove škole. To je bilo sredinom 90-ih godina i ona je i tada bila ovoliko kvalitetna kao sada, ali nažalost on nije više tu da to vidi, ali mi ćemo se truditi da nastavimo tu tradiciju koja je počela još pre 20 godina. Dobrodošli 2015. Hvala, bolje snaži. Hvala lepo.